Juče, gospodine načelniče, radnici industrije odeće 1. maj, odnosno AHA Mura 1. maj, bili su ovde ispred zgrade Skupštine opštine, protestuju, nezadovoljni su, traže pomoć svih struktura koje su na neki način bile uključene u prodaju dela imovine Pirotskog preduzeća. Evo da vas pitam sada, kao načelnik okruga, kao produžena ruka vlade, na koji način se konkretno može da deluje da se pomogne da se očuva ovaj privredni subjekt? Vidite, stečaj AHA Mura slovenačka proglasila, ja mislim, 23. maja. 26. maja sam se ja obratio i skupštinskim odborima za privredu i finansije, kao i ministru privrede, sa jednom molbom da pokušaju na bilo kakav način da pomognu ovoj ćerki firmi 1. maja AHA Mura, u isto vreme da se preispitaju svi ugovori, jer ja nemam, niti sam bio prisutan kad je sve to potpisivano, niti zna kako izgleda ugovori sa SIEP-om i sa bilo kojom agencijom za privatizaciju i tako dalje. Da se sve to dobro preispita, da se vidi da li postoji mogućnost da se raskine privatizacija ili da se nekako u to uključi i država da pomogne da ne izgubimo 1300 radnih mesta. Tu je bila jedna suština, siguran sam, znam, posle toga sam se čuo i sa našim narodnim poslanikom i sa sekretarom Skupštinskog odbora za privredu, da se o tome u najveće razgovara u Beogradu i da jutro sa predsednikom opštine Vladanom Vasićem sam čuo da i on pokušava sa kabinetom premijera da ostvari jedan kontakt, te smo i danas zajedno sa predstavnicima opštine i rukovodstvom 1. maja ja sam potpisao sa njima zajednički jedan zahtev da nekako u vladi pokušamo nešto da uradimo. Svakako da će rukovodstvo 1. maja znati najbolje da da predlog taj njihov plan eventualne oporavke ili šta već. Kako to ste čuli ranije da su se znači uključile obe vlade i slovenačka i naša da se reši ovaj problem. Međutim, eto, još uvek nema onih konkretnih pomaka i zbog toga pitam da li ste nešto konkretnije već preduzeli. Evo, danas smo bili u 1. maju, razgovarali smo i sa njihovim rukovodstvom, razgovarali smo i sa radnicima. Tražimo još malo strpljenja, svakako da sve što je do nas mi ćemo da učinimo. Svakako da evo i sad nastavljamo sa pozivima i sa dopisima da što pre upriličimo neki sastanak, da se vidi da li mogu države, dve države prvenstveno da eventualno nekako pomogu. Ja drugi način ne znam.